Naš gost ovoga jutra je dr. Saša Milićević, pedijatar. Saša, dobro jutro, dobro nam došli, doktore. A ovog povoda ovoga jutra opet zapravo jeste uslovno rečeno preventiva, jer kao to je tema kojom se mi bavimo apsolutno u svim oblastima, ali najčešće trigerovani nekim događajima imamo i nove teme, jel tako? I kada smo govorili o svim bolestima koji su bili u prethodnom periodu, od velikog kašlja do morbila, do tih nekih, da kažemo, problema sa kojima se svako dete može suočiti, pa smo onda pokušali da edukujemo koliko je moguće, da predstavimo i da kažemo šta su rešenja. Međutim, nekada je priroda, da kažem, ne nekada, uvek je jača od nas i nekada, da, i nekad ne možemo da predvidimo neke stvari. Vest koja je takođe jako potresla, naravno, sve naše sugrađane, da se velika tragedija dogodila u Moljici, predgrađu Pančeva, gde je 11-godišnji dečak preminuo nakon što mu se slošilo na košarkaškom treningu. Prema prvim informacijama, dečak ranije nije imao nikakvih zdravstvenih problema, što je jako važno za ovu našu priču, ali je, uprkos naljudskim naporima lekara, preminuo u opštoj bolnici u Pančevu. Upravo je ovo bio povod da vas pozovemo. Mnogo je pitanja bilo na svim društvenim mrežama, na svim, da kažemo, nakon ove vesti, komentari naših sugrađana, ljudi kažu, pa kako je to moguće? Pa sad su se svi naravno zabrinuli za sopstveno dete. Ako kažemo da dete nikad nije imalo nikakav problem, pa kako možemo da spojimo da dete od 11 godina iz čista mira premine? Mi sada želimo sa vama da porazgovaramo, eto, da nam kažete šta je to moglo da se dogodi? Šta je to što roditelj može preventivno da utiče i da radi sa svojim detetom? Da li su to sistematski pregledi? Da li su neki ipak simptomi za koje mi možda nismo primetili, obratili pažnju? I koliko je, uslovno rečeno, ovo često? Jeste, nažalost, često je, ne samo ovde kod nas, nego u svetu to se stalno događa. I pored sve tehnike medicinske i pored tih savremenih metoda, savremenih pregleda, pogotovo kada je u pitanju sportista, mladi ili stari, svejedno, uvek se desi da organizam nekad može da odreaguje tako kako mi ne možemo da predvidimo, nažalost. Većina, naravno, ljudi koji se bave sportom to rade iz različitih razloga, ali da bi bili zdravi, da bi bili snažniji. Onda se prosto čudimo da li je moguće da se onda pri sportu kod osoba koje su jače, snažnije nego mi, da se tako nešto desi. Problem je u tome što mnoge promene u našem organizmu, nažalost, ne daju nikakve simptome. Bilo bi jako dobro kada bi davali odmah simptome i mi bi znali šta je. Recimo, bol u predelu grudnog koša, međutim, u periodu raste i razvoja kod deca se to relativno često događa. I to je nekad i normalno, tako je. Jeste, to je nekad i normalno. Zato što kažu, udarila ga promaja ili oznojio se, ili udario ga drug na treningu. Ili puno trčao, prosto je, da, normalno. I onda u najvećem broju slučajeva to zaista bude bezopasno. Naravno, uvijek se tome pristupi krajnje ozbiljno. Radi se sve. Ali mi nekad ne možemo da znamo kako će organizam, pogotovo dečji organizam, da reaguje pri nekom naporu, pri nekom udaru. Ima situacija da neko ko dobije udarac u predelu grudnog koša, u predelu leve strane grudnog koša srca, može dođe do poremećaja rada ritma srca, da nastane do takozvane fibrilacije i da se to završi fatalno. Drugo, postoje različite nasledni poremećaj koji ne moraju odmah da se manifestuju. Znate, vi nekad pitate ljude o anamnezi da li neku porodicu ima, kažu da, bilo je. A recimo, mali pacijent nema nikakve probleme, apsolutno nikakve. I na svim sistematskim pregledima nije pokazao nikakav poremećaj. Drugo, to su različiti virusi. Znate, koji uđe u organizam, postoje virusi koji napade ne samo koksaki, već praktično svaki virus može da se nakači na srčani mišić da napravi različite probleme. Obzirom da najčešći uzrok, kad se desi nešto ovako, najčešće bude to srčani problem, srčana smrt, ali ne mora. Uvek nekad možda bude nešto drugo. A sad moram da vas pitam, mi znamo posebno u zadnjih godina, ne znam tačno odrednicu kad, ali obavezna je da se uradi sistematski pregled dece koje treniraju, koji god je sport u pitanju, prosto traži se taj, negde na 6 meseci se radi taj pregled. Koliko je važan taj pregled i koliko tim pregledom se može posumnjati, ustanoviti nešto? Mi najčešće decu pošaljemo tada pro forme, idi da dobiješ papir da bi mogo ideš na trening, ali nekad i ne očekujemo da ćemo ustanoviti, aha, ravna stopala, pa mi to nismo znali, ili možda šum na srcu, a to nekad se može zaista ustanoviti upravo takvom vrstom pregleda, jer
hajde da se ne lažemo, ne vodimo baš detu 7 godina neka ge da mu proveravamo srce. Mislim, niko to ne radi i šista mire, jel tako? Osim kada je neophodnost ovog tipa. I koliko su važni ti pregledi? Izuzetno su važni, ne samo sportski, nego i uopšte ti sistematski pregledi koji se stalno vrše i vrlo važno da se redovno deca vode na to, jer ipak možemo da otkrijemo mnogo stvari. Ima stvari koje ne možemo, ali ima puno stvari koje možemo da otkrijemo. Naročito različite, postoje neke srčane mane koje se takođe ne manifestuju, recimo u ranom detinjstvu ili se manifestuju tek pri nekim velikim naporima. Urođena srčana mana ili stečena srčana mana, sve jedno drugo. Postoje, recimo, različite proširenja krvnih sudova, na primjer, znate, recimo u glavi, u lobanji mogu da budu, mi to kažemo, aneurizma, to su proširenja krvnih sudova koje mogu da budu u mozgu, mogu da budu i u stomaku, u abdomenu, aorta, najveći arterijski krvni sud, može da bude, da ima jedno proširenje, jednu slabu tačku. Evo, to može da se uoči tim pregledima, da li to može, kako bih rekla, ako uzmemo činjenicu posebno, kako ste rekli malo pre, da nekad postoji taj nasledni faktor, da u slučaju da znamo da je neko u našoj porodici, mi kao roditelji možda imamo neku vrstu problema, kad onda treba dete prvi put da pošaljimo da to proveri, da ne čekamo da ono napuni sada neke godine, 18, 19, 20, da li to treba onda i ranije raditi, prosto ciljeno proveravamo jer znamo da postoji mogućnost. Pogotovo je taj podatak važan, zato i uvijek pitamo pacijenta da li u porodici ima neko srčano oboljenje, da možemo se skoncentrišemo na to, da li ima neko bubrežno oboljenje, da li ima neke poremeće druge. Zato su ti podaci anamnestički, kako mi to kažemo, jako, jako važni. Decu treba pregledati naročito pre nego što počnu da se bave aktivno sportom. Često deca kojima, recimo, bucka sto dete, pa kaže, meni je važno da on ide samo malo da smanji težinu. Ali i tako dete mora da se pregleda i to se zaista radi. Ti sistematski pregledi su dobri i to radi pedijatar ili radi lekar sportske medicine. Ako je potrebno, pogledaće kardiolog, pogledaće... Dobro, dobijemo mi negde smernice u slučaju da nešto posumnje ili da nešto... Da, kao što ste rekli, to ne govorimo samo o profesionalnim, to jest o mališanima koji će profesionalno se bave, nego kada idu rekreativno i kada prosto ulažu neku vrstu napora, intenzivnog napora, konstantnog i opet s druge strane, da li može sada biti posledica, da kažemo, tih prosto problema i dolaska u situaciju da na treningu, kada se je neko opterećenje konstantno sat vremena, dođe da se detetu sloši, da opadne šećer, da prosto... Samo zato što se danas smanjila aktivnost dece u svakodnevnom životu, kada govorimo o svakodnevnim igrama. Opet se sad vraćam, a ne mogu, prosto to su statistika. Telefoni, kompjuteri, igrice, televizori mnogo više sede nego što se kreću i onda prosto kada dođe da je intenzivni, da kažemo, trening, tada organizam odreaguje zbunjeno. Nisam očekivao. Jeste, to se zaista događa. Pogotovo nekad klinci, kad dođu recimo u pubertet, onda naravno hoće da se bave sportom, hoće nekad izbjegnu čak i zagrevanje. Nekad to bude previše naporno. Vidim, deca idu često u teretanu, deca, namjerno kažem deca, čak i pre vremena nego što bi to trebalo. Da li su oni tamo, recimo, pod nekim stručnim nadzorom? Ili taj klinac ode samo da bi što pre dobio masu? To možda bude jako opasno. Vidim, nekad se hvale kako dižu jako visoke, jako velike terete. Težine. Što zaista možda bude opasno. Čitav niz procesa u našem organizmu se onda mobiliše, znate, to je napor veliki na koji organizam nije navikao. Pravo ste, deca nemaju ni kondiciju. Drugo, često imaju nepravilnu ishranu. Dakle, ne može on, ako nema kvalitetnu, adekvatnu ishranu, to također može da utiče. Dete mora da doručkuje. Ne može uveče, eventualno do večera, pa onda sve sutra do tamo, nema pojma, do velikog odmora, a on ništa neće jesti. Pa kaže, nisam i od jutros. Nema lutko, da kažem malo brze. Ne od jutros, nego nisi od sinoće. Padne šećer, to dete može da padne, da kolabira, može da udari glavom. To se dobro završi. Srećom, takve situacije budu dobre. Da, one nisu kobne, ali zapravo one stvaraju neki problem, jer sutra to dete kad poraste, nosi neke posljedice, doći će do problema sa nekim drugim organom, vrlo verovatno. Mi smo najčešće se vodili time da deca imaju krivu kičmu zbog težine rančeva koje nose. Zaista nose i knjiga i knjiga i sve. Nije lako ni nama velikima da ono ponesu. Oni su u periodu razvoja kada prosto zaista dođu tih problema, ali roditelji to golim okom ne mogu da ustanovaju. Ukoliko idu na te sistematske preglede, ne samo ono pred upis u prvi razred, nego zaista da s vremena na vreme odvedemo dete, koliko tu mogu da se uoče promene, da je skolioza, da imam problem u razvoju, koje nije suštinski problem, ali će sutra biti problem kad poraste, pa će imati problem sa kičmom, pa će imati problem sa išijasom i simovim, artritisom i simovim. Mi možemo iz tog doba, uslovno rečeno, prevenirati probleme u starosti. Možemo, ima čitav niz poremećaja koje roditelji ne primete, nisu stručni. Naravno, kako možemo da znamo? Kako, otkud to? Pa to niko od nas nema. Možda je imala baka, deka, ne mora sve da bude u prvom kolenu. Tako da je jako, jako važno. I za spoljašnje, i za ono što možemo da vidimo, ali naravno
naročito je važno to za unutrašnje organe. Zato je vrlo važno da se povremeno radi krvna slika koja će nam pokazati da li ima nešto i drugo. Treba svoje dete poznavati, treba ga gledati, treba pričati s njim, treba pratiti to dete. Ne može jedini kontakt da bude kad roditelji onako premoreni dođu, oni onda gledaju svoj laptop, mali gleda svoj, prosto nemaju ni vremena da vide kako to dete funkcioniše, da li ga nešto boli, da li... Onda nekad se, znate šta, nekad se to tumači kao, da to kažem, foliranje, pogotovo tim starijim razredima. Znate, kaže, nema, ajde, nemoj da izmišljaš. Sve treba shvatiti ozbiljno, pa najviše oni... Najveće to bi, makar to bilo ništa. Najbolje kad zaključujemo da mali nešto izmišlja, to onda... I da beži sa časova, to je najmanji problem. Samo ću sebo za sam kraj, dakle, da ponovimo, nažalost, tragedije se događaju, nekada priroda učini svoje, nekad to stvarno bude neprimetno i nekada ne možemo ništa da učinimo, niko ne zna šta nosi sutra i to su velike tragedije zaiste, ali opet ono što možemo da učinimo jeste da damo sve od sebe da prevenciju sprovodimo i da nekako uvek se vodimo time bolje sprečiti nego lečiti, dakle da ne čekamo da nam nešto zafali i kada govorimo odraslima, ali isto tako kada govorimo najmlađima, treba to proveravati. Doktore, hvala vam najlepše. Hvala vam.